Ona kaže da ima samo jedan plan, da traje. To je vrlo uspešno polazi za rukom već 57 godina. Bela devojka sa crnim glasom kojoj se u hotelu Jugoslavija divila i Ella Fitzgerald. I ona je naša gošća, čuvena džez pevačica Nada Pavlović, koja će ovoga jula zatvoriti muzičku feštu u Botaničkoj bašti 29. jula, sve to u organizaciji CBF-a. Nada, dobro jutro. Dobar dan. Dobro jutro. Već je dobar dan. Da, dobar dan, dobro mi došli. Hvala. Hvala na pozivu. Prvi put sam u jutarnjem programu ove televizije. Ali nisam prvi put u ovoj televiziji. Da, u ovoj emisiji je prvi put i ne i poslednji, sigurno. Nadam se. A je li ovo i prvi put da nastupate u Botaničkoj bašti? To da, jeste. Prvi put je. Uopšte, ja mislim da je ovo prva godina da se nešto dešava u toj Botaničkoj bašti. Dakle, posle ovoga što smo preživjeli, jer ove dugačke pauze, mi, umetnici, izvođači, kako god, mi bismo sad pevali i na livadi, to je sigurno, vrlo rado i iz srca. A Botanička bašta ovako... Mnogi kažu jedno od najlepših mesta u Beogradu. Baš ekskluzivan prostor i baš je dobra ideja i baš se radujem tome što će to biti tamo. Bila sam na otvaranju jazz festivala. I Neno Belan otvara, vi zatvarate. Da, tako sam čula, da. Da, jutro ste rekli, u ponedeljak se zatvara. Ne, nego četvrtak sam ja, 29. U četvrtak, vi ste u četvrtak. Da, da. Onda, da, možda ste rekli, nisam izumio. U četvrtak ste vi. Šta ljubitelji džeza će moći sve da čuju? Od mene. Vas prvenstveno. Ono što slušaju sve ove godine, a to je džez standardi, klasični, oni najklasičniji. Je li to nekako ljudi najviše i vole? Pa da, zato što je to pitko, to je jako razumljivo za sve generacije. Zato je moja publika i jesu sve generacije. I zato trajem, čini mi se, možda zato. 57 godina. Pa nemojte sad da mi baš računate, ali tu je negde. Ja ovo samo sa rečima hvale. Je, pa hvala. Zaista, kojom ovakvom karijerom, ko može da se zna. Ma naravno da se šalim, to je veliko zadovoljstvo doživeti sve to. I još uvek trajati. I jeste, to je moja nekako najveća osobina što to radim. Najveće zadovoljstvo, pardon. Da, i nama je zadovoljstvo da vas slušamo svih ovih godina. Ko će još nastupati? Tu je, ukoliko se ne varam, 27. jula Matija Dedić. Tako sam čula, da. Pre vas je grupa Galija. Galija, ja mislim, da. Belana ste spomenuli. Belana sam spomenuli. Pa da, dobro, u toj grupi, da, Matija će svirati verovatno slično nešto, samo puno modernije nego ovo što ja radim. I ja, mislim, mi smo tako u tom pravcu, jazz pravcu, da ga tako nazvem. Znači, moj program će biti od jazz standarda, poneka evergreen, probrana, lepa melodija, svetska, naravno. Imam čak i neke malo domaće, onako stare, evergreen melodije koje je komponovao Darko Kraljić, gde uvek ima malo i primesa džeza. U njegovim pesmama uglavnom ima primesa džeza. I nešto i od filmske muzike. Udivno. Da, tako da ja raznovrsno mislim da će publika biti zadovoljna. Ma, uživat će sigurno, ali opet moram da se osvrnem na ovih 57 godina karijere. I sad, kada se vi osvrnete... Dobro. Zaista impozantna karijera i kada se vi osvrnete, da li biste menjali nešto? Pa, to... Čemu taj uzdah sad? Često, zato što je to često pitanje i naravno da ne bih menjala, jer ja se opredelila odavno prvo za porodicu. Znači, nisam bila neki karijerista, znate, zagriženi, ambiciozni i tako dalje, nego nekako je sve išlo postepeno. I iz velikog zadovoljstva. Uvek pevam zaista iz srca iz velikog zadovoljstva. Ma koliko da imam publike u sali, jer to je pre svega ispunjenje moje duše. Ne bih menjala, ne bih menjala. Mada moram priznati, na početku sam maštala dok sam bila jer klinka, da budem glumica. Nisam htjela da budem pevačica. Ali eto, desilo se potpuno sve drugačije. I uživate u tome. Uživam, i prijavam koliko se vidi. Trajem. Trajete. Čak i bez ove, kako se zove,
nacionalne penzije. Da. Svakako. Ja sam u misiji kulture ovog grada i ostajem pri tome dok trajem. Mislim, dok sam zdrava. Uslovno rečeno, da. Tako da, izgleda da misle ljudi da mi ne treba još penzija. Da. Kako vidim. Ne treba vam. Vidite. Ma ko priča o penziji sam? Pa ne, ja vam pričam, zato što nisam ušla u tu grupu nacionalne penzije, znači ljudi misle da trebam još da radim, zamislite. To će sve doći na svoje, ali... Dobro, da. Ono što je jako važno, vi ste za sve ovo vreme putovali po svetu, nastupali, družili se s brojnim zvezdama. Jeste, u mladosti moje, da. I u Nemačkoj ste se sreli sa... Jao, i vi ćete me to pitati. Hoću. Svi me pitaju. Pa kako, to nam je to zanimljivo, to je jako zanimljivo. Pa jeste, za vas mlade jeste zanimljivo, prosto nepojmljivo. Jesam, imala sam tu priliku, ja to danas uvek kažem, a to je moje lično sećanje i zadovoljstvo. Nekome to možda neshvatljivo, nepojmljivo, ali to je tako bilo. Hoćemo kažemo šta je sad za one koje ne... Ko vas je pitao gde ste naučili tako dobro da pevate? Pa većina njih, zato što, da vam kažem nešto, nisu oni pali u nesvest kad su mene čuli što ja, ne znam, pevam nešto van serijski, van redno dobro... Ja sam bila jedna mlada devojka koja se bavila tom vrstom muzike i mislim da su oni bili prvo iznenađeni. Jer nije se tada mnogo znalo gde je Jugoslavija. Mešali su nas i sa Čehoslovakijom, tako su izgovarali i tako dalje. Nego stil i odabir repertoara. To ih je zbunilo, to im je vjerojatno bilo negde egzotično. Tako da odmah tu... se dešavaju druženja, pre svega. Više puta sam napomenula, te velike svetske zvezde su jako normalne. Jako normalne, mislim. Ljudi su jednostavni. Pa kažu, što ste veća veličina, to ste jednostavnije. Da, upravo tako je moj utisak bio još tada, kad sam bila tako mlada. I kada sam isto ono, znate, wow, mislim, zašto sad neko takav, jel... Oni se popnu prosto spontano na binu kad se sretnem u nekom klubu. Ja sam pevala u vojnim američkim klubovima i to ne krijem i nikad ne bih krila. Mnoge moje kolege koje sam tamo sretala, nažalost, to ne spominju. Ja ne znam zašto. Mislim, to je deo naše karijere. Čak je to i kompliment. Nije mogo svako da ode na zapad u to vreme i da se nađe u takvom nekom klubu gde se gaji dobra muzika pre svega. Tada je bio u trendu, soul muzika je isto bila u trendu i tako jazz standardi. To je moja ljubav, s time sam počela. Nisam baš počela, sad moram sebe da demantujem. Ja sam počela sa italijanskim šlagerima u srednjoj muzičkoj školi koju sam pohađala. Bilo je to vreme italijanske lepe muzike. I onda ste se prebacili na jazz. I onda sad, to je dugačka priča, nemamo dana za to vremena, onda sam zavolela, prvo sam slušala Katarinu Valente, pa onda sam krenula dalje i prešla na američke ove prave džezere, da kažem, iz tog doba. I to sam puno slušala i sticajem nekih životnih okolnosti sam se našla u zapadnoj Nemačkoj. Evo, vole me ove životinjice. Našla sam se u zapadnoj Nemačkoj u tim vojnim američkim klubovima. Tamo je to bilo rangirano, znate, bili su klubovi za vojnike, podoficire i oficire. I mi kao jedan bend, ja sam sa bendom izašla, malo većim bendom sa dva duvača. Eto vidite, ja i dan danas imam bend sa dva duvača. Mislim, to mi je neki imidž, volim to. I gledam što češće tako da nastupim uživo. Poznato je da ja volim te žive svirke, tako ih mi zovemo. Jer imamo divan kontakt s publikom, ja volim taj kontakt s publikom. I to je najvažnije. Meni je to jako važno. I tako se to desilo u to vreme, da sam se tamo našla i dosta naučila i bila u društvu, eto, tih poznatih velikih zvezda, ono što ste me... Samo da kažem, sada Aretha Franklin je u pitanju. Bila i Aretha Franklin, bili su i Platters, bili i Golden Gate Quartet, bili i Brooke Benton. Sad, znate šta, spisak je podugačak. A je li tačno da ste odbili da postanete članica Bonija? Ja, znala sam da ćete me to pitati. Pa znate kako, mi smo se sreli u hotelu Jugoslavije. Oni su imali ovde koncert
I onda smo se tu malo izbližili, družili i tako dalje. Ja sam se često, mislim, došli, slušali su mene. Tu su ljudi spavali nekoliko noći dok su imali koncerte. Ja sam se malo zbližila sa Lizom Mitchell, koja je jedna od devojaka iz Bonnie M. I ona je, to je bio njen predlog da uđe jedna bela žena u njihov sastav, da bude nešto novo i tako. I ona me meni predložila uz puno komplimenata na račun mog pevanja. Prvo, ja sam tada bila majka dve bebe, da kažem, i srećno udata žena. I drugo, njihov muzički stil nije baš meni odgovarao, niti je blizak. Niti sam sad žela da oni su ljudi puno putovali. Stacionirali bili tada u Londonu, ali su puno putovali. I ulazak u takav jedan svetski poznati band znači mnogo odricanja prema porodici. Nisam bila spremna za takve žrtve. I kažem, nisam to ni žela. A niste ni zažalili? Pa ne, nisam stvarno. Možda što nisam bogata, ne. Ne, čak ni to. Sad je diskutabilno šta je bogatstvo. Tako je, tako je. Tako da, to je samo, eto, tako jedna epizoda mog života koja, eto, tako ponekad pričamo kad me neko pita. I eto, lepo jedno sećanje na jedan lep period mog života. Šta je Nado sa podmladkom? Kako danas izgleda podmladak na jazz sceni? Na jazz sceni? Na jazz sceni. Pa ja mislim da ih ima puno, da ih ima vrlo kvalitetnih. Međutim, teško je, sad da ne ispadem kritična, ovde se gaje neki drugi pravci muzički, oni su u trendu, ovo sve što mi radimo nije u trendu, malobrojna je publika koja nas sluša, toliko sam ja srećnija što, eto, trajem i imam još uvek publiku i tako nameravam da radim posao svoj koji toliko volim, dok me slušaju, traže, pozivaju i dok naravno i mogu. Tako da za te mlade, ja ne znam šta bih vam rekla, osim da budu uporni, istrajni, pa šta bude, znate. Uporni, oni jesu uporni, čim su se za to opredelili, znaju da to nije komercijalno, da tu nema nekog tog efekta, ali postoji. Postoji mlada jazz scena, vrlo kvalitetna. Po mom mišljenju, ono što sam ja čula. I evo, za kraj me baš interesuje šta Nada voli da sluša. Šta ja volim da slušam? Pa, ja slušam sve što je dobro. Mislim, dobru muziku slušam. Uopšte nemam neke žanrove sad da mi je nešto ono favorite. Sad ja samo slušam jazz. Nije tačno. Slušam ja jazz. Slušam taj stari džez, jel, i uvek mi je to ovako na srcu i to me jako odmara. Ali slušam i pop muziku, slušam... Evo, koga Nada od domaćeg popa volite slušati? A na domaćoj, jao, na domaćoj sceni. Pa ne znam ja sad šta je sad tu. Nemam pojme, sad ste mi zatekli. Ne mora ništa aktuelno, baš me interesuje šta je jedna džez diva voli da sluša u slobodno vreme, a da je nešto što je suprotno od onoga što ona radi. Pa ima dosta tih nekih lepih pesama koje, možda ja ne znam imena izvođača, možda ne pratim dovoljno te mlade, da li su u trendu, nisu u trendu. Meni se i dopadne ili mi se ne dopadne, razumete? I tako, mislim, zapamtim nešto trenutno, pa kažem, ovo je baš dobro urađeno, lepo otpevano. Sad, ako kažem, vola sam Flamingoze, zna se zašto, mi smo i sarađivali, na primer. To je jedna, znate šta se sve desilo. I tako naiđem na neke koji to dobro rade, neki mladi svet koji radi domaću muziku. Slušam, ali ne bih izdvajala nešto posebno trenutno. Slušam sve što je lepo, što je trije, jeste. Sve što je lepo i kvalitetno. I mi ćemo to lepo i kvalitetno slušati 29. četvrtak u 20 sati, Botanička bašta. Mislim da će to biti jedan lep koncert posle dužeg vremena. Ja nemam često solističke koncerte. Započeli smo ih pre korone, jer imam vremena da kažem to sve. Imate, naravno. Započeli smo ih pre korone, ja sam sa Big Bandom krenula u gostovanje.
Napravili smo jedan program lep i tako krenuli smo od mog rodnog grada Aleksinca, pa smo došli ovde u Božidarcu, smo isto dali jedan lep solistički koncert i onda je naišlo ovo što je naišlo i onda je nastao prekid. I sad se nadam da će se to nastaviti, jer smo imali u planu da posetimo razne gradove u regionu i tako, mislim, ali eto, tako to se bilo prekinulo. Sa nadom da će mi ostati ovako u snazi i ove lepe energije da nastavimo. Sve se to vraća polako i nastavit ćemo. I mi za kraj slušamo, mislim da slušamo Oprosti. Jel? To ste odabrali. To smo odabrali i uživat ćemo 29. slušajući vas i hvala vam što ste bili. Hvala na pozivu. Ponedeljak 7:25. Družimo se u Uranku. Ostanite uz K1. Prijatan dan. Oprosti što ti stvaram bol, al moram istinu ti reći, da više ne volim te ja i da je kraj našoj sreći. Ja imam samo želje dve, da budem voljena, da volim. Oprosti, sad je kasno sve, ne tuguj za mnom, ja te molim. Znaj da je varka, da se samo jednom ljubi, jer kad razum se gubi, prava ljubav je to. Ja imam samo želje da budem voljena, sad je kasno sve, ne tuguj za mnom, ja te molim. Ja imam samo želje dve, budem voljena da volim. Oprosti, sad je kasno sve, ne tuguj za mnom, ja te molim. Znaj da je varka, da se samo jednom ljubi, jer kad razum se gubi, oprosti što ti stvaram bol, al moram istinu ti reći, da više ne volim.